Stanari Poštanske ulice u strogom centru Novog Sada imaju, kako kažu, konstantan problem sa smećem. Smeće rasuto oko kontejnera niko ne kupi, te se ono raznosi svud po putu, a izgoreo kontejner pun otpada nije sklonjen već nekoliko dana. Neprijatan miris koji se širi ulicom najviše smeta stanarima u ovom letnjem periodu. Kako bismo se uverili u ove navode, posetili smo ovu ulicu, gde smo na licu mesta zatekli nezadovoljne stanare. Pa jezivo, ovo je stvarno katastrofa, ovo ni u Šangaju nema ovako. Ovo je stvarno zadnje što može da se kaže, da je to bruka i sramota, ali vratno je to ideja, to je njihovi, oni najviše to iznosuđu, bret. Koliko? Mislim da je, to bi trebalo kažnjavati. Loše je stanje, kontejneri su stalno puni, ovo preko leta je jako smrdelo u ovoj ulici, prljavo je svuda, tako da... Nije baš loša situacija. Ne samo u stanju kontejnera, nego uopšte u stanju ulice. I užasno. Prošle godine jedan izgoreo kontejner stajao godinu dana dok ga nisu odneli. Ovaj stoji jedno, dve, tri nedelje. Ulica nije počišćena mesecima. Čistači redovno sede u našoj ulici, sede i nečiste. Neodrživo. Jednostavno to nije normalno. Tako da se odlaže smeće iz velike robne kuće, iz velike samoposluge, pod jedan. Kad duva vetar, a to ga ima često u proleće i u jesen, cela ulica je puna smeća, i to prljavog papira i svega. Ovo nije kraj problemima stanara ove ulice. Oni, kako kažu, imaju još više problema u kišnom periodu godine, kada im se na pojedinim delovima ulice zadržava voda, čiji nivo naraste i do pola metra, te im je onemogućen prolaz. Stanari se nadaju da će se nadležni pozabaviti ovim problemima, jer je, kako kažu, sramota da ovako izgleda ulica u centru grada.